Ženeva Street Food Festival. Ima i vidite festival, gdje će da bude na tom paleu. A ima stalo, rekao sam svaki to ti je svaki vikend da sad svoji, svaka drugi je tako. Ja ću se vidjeti, ali moram se više da budem. Ovo je seo. To ti isto što je ovo bilo sam prava, nekaj. Evo, 18, a ima i ranije, ja mislim. A ovo je vidiš na tom paleu. Ovo je tamo da su virili da jede. Mislim da uđemo tamo. To je ono, da. Evo gledate vas. Sati je 15 do 5. Taman. Ozbiljno. Zašto? Pa ne mogu ga sad. Da budeš došla, ima da se podsjetiš.